naravno i čujemo te komentare na te sve klipove. Da li smo sada svi tu i da li smo mirni? Milan vam je pročitao juče pismo kako treba da se ophodite kada voditelji dođu upravo u vama u posetu i u Beloj kući. Ja to neću da ponavljam. I u ovakvu miru i tišini da pogledamo naredni klip. A komentar? Za Čokija. E, ako nema nađe ovakvu ispravu. Ja sam spremio da ga blatim. Meneće. Vlada da uči koreografiju. Ja ću da igram. Ti možeš da budeš moja tekla. Kako se oporbaš? Ne znam. Teću. Smeće. Teću. Nisi, ali isto je namerno rađo. Ne. Ja sam li ne sećam više. Ja sam želim. Isto je namerno rađo. Sigurno, slučno. Ja tebi verujem. Kako je to sve sutra? Da! A gde ćeš sutra ujutru? Fabriku, da ti budu zaradi. Dobro, šta ti treba pare? Treba mi pare. Koliko? Koliko ću zaradi, trudim mnogo ti je. Možda ti dam 1000 dinara da ne imaš sve. Ne, moram sporediti. Ja nisam izdajica. Ne, Milan. Ne, pa gde je te papira? Ja sam žena. Pa nisi. Pa ti polako sazravaš. To mi se sviđa. Prošli zašli si. Ali pričaš šlagere, sine, samo šlagere. Mislim, nije nisam uvijek da ti stišli, mladi. Mare, Luna, ajde, ljubim vas, brate, pejte sad, ajde, molim vas. Brate, znači, vidiš je. A brate, utorak je, šta sad? Nema vez utorak je, brate, rad ustanem ujutru. Vas boli, ja ustanem isto koji ti. Ja te volim. Molim te. Ja te volim. Dobro, evo šapućem. Ti si moja druga. I ja te gotovim. Oće, ono možda izgledati. Ne ljuti se na. Ništa, ja radim od Boga. Ništa, sazirvaš. Za godinu dve ćeš biti doma. Za sigurno. Zar možda i nisi? Što mi smiješ tako pohvala? Ne vidim. A naravno se smiješ. Kad se smiješ, onda ne mogu da te provalim. Šta misliš? Klasičan fler. Klasičan fler. Možda jedete govna do sutra oboje. Mene si našao. Ti si mene učinio. Sada što? Namazani ste algovnima. Od mene ne možda naučiš ništa loše. Da se pas poljubaš, Viktor. Ne, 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 sve te njih, ne mozi da spavim. Opa, opa! Sad kažete, dragi za drugari! Luna, Luna, vrati se slobodno. Pre nego što dam Marku i tebi reč, ja se izvinjam poštovanoj publici, a pre svega vama, poštovani zadrugari. Ostali smo uskraćeni da čujemo i naravno pre reklamnog bloka videli smo klip, naravno, u kom su glavni akteri Suzana i Miki. Pre nego što pređemo na Marka i Lunu, Miki, imaš reč, potom i Suzana. Meni je ovo zanimljivije. Čekaj, molim te, Miki. Ne, prvo ću ja da kažem. Ovde su...